Želim pre svega sve da vas pozdravim u ime Udruženja osiguravača Srbije. Odande vam iz Beograda šalju puno toplih pozdrava. Ja sam inače Aleksandar, direktor sam IT centra, odnosno IT sektora Udruženja osiguravača. Probat ću da vam dočaram, odnosno da vam prenesem kako smo mi iskoristili e-potpis u Srbiji na državnom nivou, naravno u saradnji sa kompanijom SETC, ali da biste možda bolje shvatili zapravo koliko to je bio jedan veliki i ozbiljan projekat, ja ću probati ukratko da predstavim pre svega Udruženje osiguravača Srbije i ono što mi radimo, pa nadam se eto da vam neće biti preobiman u tome i da ćemo brzo doći do suštine koju hoću da ovde ispričam. Udruženje osiguravača Srbije postoji još 1968. godine i njega su osnovale kompanije za osiguranje bivše Jugoslavije, svakako tu su bile i slovenačke kompanije. Nakon raspada Jugoslavije Udruženje zavarovalnica je ostala u Srbiji i ovde možete da vidite koje su naše članice. Nažalost ne vidimo ovde Allianz, nadamo se da će se biti i kod nas na tržištu u nekom skorijem vremenu. Vidimo da imamo slovenačke kompanije vrlo prisutne. Čime se bavi Udruženje osiguravača Srbije? Ono ima poverena javna ovlašćenja. Šta su to poverena javna ovlašćenja? To je kada država treba da uradi neki posao, a onda zbog njegove kompleksnosti ili cene ili ekspertize koje je potrebno da bi se realizovao, uzme pa zakonom ovlasti, bolje rečeno naredi nekome da mora to da uradi u ime države. Konkretno radimo poslove zelene karte, znači to je obrađujemo sve štete, to je slično kao i vaše udruženje ovde u Ljubljani s kojim inače vrlo blisko sarađujemo. Obrađujemo sve štete koje se dešavaju nerezidentima na teritoriji Srbije, odnosno građanima Srbije van Srbije za štete u saobraćaju. Garantni fond, znači znate šta je garantni fond, to je fond koji se obrazuje kako bi se pokrile štete nastale od neosiguranih vozila i ono što je suština mog dolaska ovde, to je zapravo informacioni centar. Informacioni centar je osnovan prema nalogu države, naravno uz patronat Narodne banke ili Centralne banke Republike Srbije, zarad što efikasnijeg ostvarivanja odštetnog zahteva u slučaju šteta nastalih u saobraćaju i primene odluke bonus malus. To je nešto što smo mi kao zadatak dobili zapravo od Evropske unije u pristupnim pregovorima još 2009. godine i 2010. i to je nešto što je nama dalo zaista jedan vetar u leđa za opštu digitalizaciju kada je u pitanju osiguranje u Republici Srbiji. UOS je, odnosno Udruženje osiguravača Srbije UOS je taj zadatak shvatilo veoma ozbiljno, ali i država nas je shvatila ozbiljno njegove realizacije, pa smo kao privatna kompanija, znači mi nismo nikakav državni organ, praktično postali deo mreže državnih organa i u realnom vremenu imamo povezane baze sa policijom, sa MUP-om, zatim sa Narodnom bankom i upravom i to u oba sfera, a trenutno se dvosmerno povezujemo i sa Savetom biroa u Briselu, tako da smo eto malo nekako preskočili taj evropski put koji ima Srbija, odnosno ubrzali ga bar kada je u ovom delu koje je kada u pitanju osiguranje. Koje su glavne osobine informacionog centra? On je modern sistem koji je zaista bio neophodno osnovati u Srbiji kako bi se pre svega uredilo tržište koje je teško oko 300 miliona godišnje premije. Kada je u pitanju auto odgovornost, ono što je naša glavna karakteristika to je da se kod nas polise ne dostavljaju periodično strane osiguravajućih društava, već osiguravajuća društva, zavarovalnice moraju pred izdavanje polise da dostave kompletan set podataka o vozilu i o vlasniku. Mi zatim to validiramo, poređujemo sa bazama MUP-a i ukoliko su ti podaci ispravni, mi šaljemo neki kit da se polisa može oštampati, što je nama naravno mnogo pomogla na
polju digitalizacije, pre svega strukturiranja podataka i uslovljavanja veoma ispravnog digitalnog rada na terenu. Međutim, pokazalo se posle da čak ni to nije dovoljno i za sve to je potrebno nekih 20 milisekundi. Zahvaljujući ovom sistemu mi smo dobili centralnu bazu svih šteta autoodgovornosti na jednom mestu. Zatim Policija Srbije nam je dala bazu vozila sa svoje strane registrovanih i dala nam je bazu policijskih zapisnika sa mesta saobraćajnih nezgoda i to na dnevno dostavlja u alfanumeričkom formatu gde mi dalje to generišemo i distribuiramo društvima, što je isto jedan od presedana koji se može vidjeti u regionu, ali boga mi i u Evropskoj uniji u ovom delu. Zajedno sa MUP-om razvili smo hologramsku nalepnicu koja se nalazi na šofer šajbini svakog vozila i tako dalje. Gde smo mi pokazali prvi put naše potencijale, pokazali smo ih još 2014. godine kada smo implementirali machine learning nad celokupnim podacima osiguranja, znači i polisa i šteta u Republici Srbiji. Ono što hoću ovde i da istaknem, da smo inicijalni kod za implementaciju informacijnog centra UOZ uzeli zapravo iz Udruženja osiguravača Slovenije, iz Ljubljane. Naravno, mi smo ga modifikovali i doradili prema našim potrebama, a i machine learning je implementiran zajedno sa slovenačkim kompanijama uz veliku podršku takođe vašeg Udruženja osiguravača, pre svega u iskustvima koji su oni do tada već imali i pokušajima da nešto slično urade. Dalje u okviru informacijnog centra implementiran je i rad za kontrolu svih turističkih agencija u Republici Srbiji, znači sve agencije turističke, rekli biste možda nema veze sa osiguranjem, moraju svoje putne aranžmane da evidentiraju takođe u naš sistem preprodaje turističkih aranžmana. Zašto? Zato što mi radimo i osiguranje od insolventnosti tih kompanija i da bismo taj posao dobro radili, Ministarstvo za turizam i telekomunikacije nam je dalo, naredilo da uradimo i jedan ovakav projekat. I sve se to nalazi u sklopu Udruženja osiguravača. Puno razvijamo mobilnih aplikacija koje su namenjene građanima, kao za kupovinu motornih vozila, chatbot, zatim za pronalaženje vašeg policijskih zapisnika i slično. Ovako izgleda šema informacionog centra. Ponavljamo ono što je najbitnije, naš smo najponosniji, a to je online izdavanje polisa na celoj Republici Srbiji, odnosno osiguravajuće društvo koje nije povezano na informacioni centar i ne izdaje polise sa njega, jednostavno ne može dobiti licencu za rad i ne može postojati u Republici Srbiji. Sada da dođemo i do toga gde smo se sreli sa problemima i kako smo počeli da sarađujemo sa SECI-em. SECI-em, kao što rekao već nekoliko puta, online smo izdavali polise, ali gde je tu nastao problem? Problem je nastao u tome što svaki prodavac, agent je sa informacijskog sistema izdavao polise sa svojim user name-om i passwordom. To važi za agente koji su prodavali na terenu, koji zapravo ošte nisu zaposlenici osiguravajućih društava, već su jednostavno agenti koji imaju ugovore sa istima, ali identično je bilo i za sve one koji rade unutar kako se zove zavarovalnica. I gde tu kreću da nastaju problemi, Narodna banka propisuje da svaki prodavac, što jeste logično, mora da prođe određeni kurs u Narodnoj banci i da dobije licencu za prodaju osiguranja. Naravno, svojstveno naciji iz koje dolazim, preće da probaju nešto smuvaju nego da odaju da položi da dobiju sertifikat za izdavanje polisa i pošto smo mi vezivali jedan username i password za jednu licencu Narodne banke i online smo, pošto smo vezani sa Narodnom bankom i svaku tu licencu validiramo da li je aktivna, da nije slučajno ugašena, povučena, obnovljena i tako dalje, došli smo u situaciji da je veliki broj prodavaca
prodavac jednostavno nije prošlo kurs i nije dobilo sertifikat. Naravno, oni nisu hteli da prestanu da prodaju polise i onda su se smislili jedno mudro rešenje, a to je da naprave Viber grupu i da podele username i password nekoga ko ima licencu i koja je licenca vezana za licencu Narodne banke i jednostavno da prevaziđu, da nađu zaobilaz. Imali smo jedan dobar slajd jutros, one bicikle što su prolazili ovako iza ograde, otprilike to je bilo to. Šta se dešava dalje? Na kraju kad uradimo izveštaj, na primjer za godinu dana ili mesečno, shvatimo da je jedan agent prodao 20.000 polisa za mesec dana, to znači da je prodavao, ne znam, 800, 900 ili koliko polisa dnevno, što je tehnički nemoguće, pogotovo što se jedna polisa izdaje 45 minuta na tehničkom pregledu, koliko traje prethodni pregled vozila. Znači imali smo jednu haotičnu situaciju, čim izgubite kontrolu nad agentima, počinjete da gubite i kontrolu nad novcem i jedna velika suma novčana krene da nas završava u nekim sivim tokovima, što izaziva direktan gubitak premije, odnosno profita od strane osiguravajućih društava, a sa druge strane gubitak za državu, jer oporezivanje tog novca već postaje problematično, smanjuje se znači porez, takse, što jednostavno nije uopšte dobro. Morali smo da nađemo rešenje, hvalili smo se kako imamo dobar informacijni centar, na terenu smo imali, počeo da se pojavljuje nešto što zaista za jedno tako dobar i jak digitalizovan sistem nije baš ni normalno. Znači moralo da se stavi pod kontrolu i ono što nam je bio glavni zadatak, to je da vratimo prodaju zakonske okvire, znači pre svega da krene da se poštuje zakon u Republici Srbiji u ovom delu. Kako? Tako što će se uspostaviti kontrola agenata, da jednostavno agenti koji nemaju sertifikat Narodne banke ne mogu prodavati polise. Naravno, gde je menadžment došao traži rešenje, pa odmah je došao u IT-u i rekao rešite na to digitalno, što suštinski i jeste jedini logičan put. Razmišljali smo, puno smo imali ideja šta i kako da radimo i na kraju smo odabrali ideju da uz pomoć obavezne upotrebe digitalnih sertifikata rešimo taj problem, ali ne u cloudu, nego fizički na pametnim karticama. Zašto? Znači jedan sertifikat kvalifikovani na pametnoj kartici biće vezan za jednu licencu. Znači to lice će morati da bude fizički samo na jednom računaru prisutno. Možda će njih dvoje, troje u okviru jednog prodajnog mesta i napraviti malo neku varijaciju, ali jednostavno neće moći da prodaje iz čitave Srbije 20.000 polisa mesečno, nego ćemo jednostavno na taj način vezati. Međutim, to što nije bio mali izazov, obzirom da je bilo, da mi na terenu u ovom momentu imamo oko 4-5 hiljada agenata, odnosno 1200 prodajnih mesta van osiguravajućih društava i isto toliko unutar osiguravajućih društava, ali bilo jasno da je to jedini lek, a kako bismo ostvarili glavni cilj, a to je da jedno prodajno mesto, odnosno jedan agent ima jednu licencu Narodne banke, a ne da jednu licencu Narodne banke koristi ne znam koliko prodavaca i naravno ne samo zbog Narodne banke, nego i zbog novca koji smo uveliko počeli da gubimo. Koji su bili izazovi? Naravno, kada IT nešto radi, rokovi se daju kako se daju, znači nešto se ne sagledava koliko je to objektivno kompleksno i koliko je teško, nego se samo, bar je tako kod nas u Srbiji, čvrsto postavi rok. Imali smo rok da ovo uradimo u roku od 90 dana i odmah je tu došao izazov da li ćemo samostalno razvijati komponentu za e-potpisivanje ili ćemo je kupiti. Šta smo onda uradili? Onda smo brzo buzili, skupili ponude, raspisali tender, pozvali smo naše dva najveća giganta srpska, to su otvoreno ću reći kompanije Atos i Comtrade, prisutni su ovde i na tržištu informatike u Sloveniji, a na preporuku Generali osiguranja i Dunav osiguranja, to su dve naše najviše osiguravajuće kompanije, pozvali smo i neku, bit ću iskren, tada nama nepoznatu kompaniju iz Ljubljane da, eto, pored ova dva giganta proba da
ponudi nešto, to smo više uradili ovako zbog prijateljskih odnosa, a ne tako nešto što smo u toj prvoj fazi verovali da jedna takva kompanija nešto može da realizuje, a pogotovo kada su jedan Atos i jedan Comtrade u priči koje su zaista vrhunske kompanije bez obzira na sve. Imali smo izazov naravno da pronađemo i finansijsko rešenje koje je tome odgovara. Mi smo se nadali, znate kako je kad ne znate nešto o nečemu mnogo, onda se ponadate kad raspišete tender da ćete dobiti neku ponudu koja će biti mnogo povoljnija od drugih, pa ćete se onda tako lako odlučiti kog partnera od 3 dobra da odaberete. Međutim, mi kad smo dobili ponude, oni kada su bili u dogovoru, svi su bili 5% cena, tako da cena nije mogla, što je opet s druge strane dobro, da bude apsolutno presudna u kupovini, nego smo morali zaista po nekim tehničkim kvalitetama ili instinktu da se opredelimo kome smemo da damo taj posao. Faula tu nije smelo da bude, znači promašaj nije smelo da bude. Ako nešto morate da uradite za 90 dana, onda zaista morate da izaberete pravog partnera, a još kad pričamo o tržištu teškom 300 miliona evra i gubicima milionskim, tu zaista nema nekog previše prostora za kako se zove neki manevarski prostor. Takođe, koji su bili uslovi, morali smo da nađemo rešenje koje je za potpisivanje koje je prihvaćeno i u Evropskoj uniji. Eto, time smo pokazali da težimo da uđemo kao Srbi u tu Evropsku uniju, pa kad uđemo da već imamo sve prilagođeno, tako da nam je to bio jedan od zahteva, i zahtev jeste možda malo šaljiv, ali zaista bio realan. Ono što je bilo veoma važno, to su bili ti tehnički aspekti. Kada imate toliko prodajnih mesta, vi morate da imate, a kada ta prodajna mesta nisu u kompanijama, imate takvu šarolikost hardvera i softvera, odnosno operativnih sistema na terenu, to nije normalno. Da li verujete da su mi tada otkrili da, ne znam, u tim prodajnim mrežama agenata imate Windows 95 i Windows 98, 32-bitno, 64-bitno, imate Linuxe, Unixe smo pronalazili, opet sa druge strane, Macove, znači tablete, PC-eve, standardne laptopove, znači takva šarolikost hardvera i operativnih sistema da je to nevjerovatno. I sada vi treba da, ne znam, propišete od nekog datuma, to je bio 1. mart, da svi za u roku 90 dana imaju obaveznu primenu, a na terenu imate potpuno šaroliku s hardvera i onda morate da nađete komponentu koja će sve to moći da pokrije. Znači, to je bio zaista jedan veliki izazov gde naći komponentu koja će raditi sa svim tim kako se zove računarima. S druge strane, u Republici Srbiji kvalifikovani sertifikati, verujem da je ovde slično, važe 3 godine, međutim, verovatno znate da ti sertifikati malte ne na nekoliko meseci ili 6-mesečno menjaju svoju IT strukturu, arhitekturu svoju, izlaze novi standardi za digitalno potpisivanje. Tako da imate sertifikate stare i 3 godine u Republici Srbiji i vi morate da imate komponentu koja će podjednako da radi sa tim starim standardom sertifikatu kao s ovim koji izlazi trenutno i koji će izaći ne znam za koliko meseci, a sa druge strane na osobnim iskaznicama u Republici Srbiji se takođe nalazi digitalni sertifikat koji prihvata MUP. Znači morali ste i to da podržite, znači jednostavno, naravno samo od kvalifikovanih tela, nismo prihvatali ovo sa AliExpressa ili Alibabe, ali i ovo je bio dovoljno veliki izveštaj. Znači kad napravite kombinaciju različitosti hardvera i različitosti sertifikati, kad to podmnožite, dobijete takvu jednu šarolikost, jedan veoma težak uslov, a opet u samo 90 dana od momenta donošenja odluke. U to ulazi vreme da nađete partnera. I ono što je bilo najgore za nas, ne znam kako to kod vas, ali nama eto to osobeno u Srbiji, to je oportunizam na bilo šta što je novo. Znači, da kažete dobit ćete sutra nešto novo i zarađivat ćete pare i dobit ćete to besplatno, vi ćete odmah da dobijete jednu grupu koja će da se brani od toga i da ima teorije zavere i da se suprotstavlja tome, bukvalno da ne znam sami zašto su. Znači ubediti nekoga koji je do juče, eto tako išao s usernameom i passwordom, da koristi digitalni sertifikat, a pritom imate s druge strane i one koji to ne rade, eto tek tako, ne znaju zašto, nego zato što jednostavno znaju da onda moraju da idu da polažu, to je bio oportunizam, znači počeli su da se pozivaju od, ne znam, da će nas ponovo bombardovati do GDPR-a i ne znam čega, ako mi sutra to sprovedemo, pa ne budemo mogli na terenu da izdajemo polulist. Duše, postajao je i opravdan strah, a šta ako 1. marta jednostavno industrija osiguranja prestane da radi, automatski prestaće da radi i MUP, Narodna banka će imati velike probleme i zaista bi to bio haos u državi, jer ponavljam, to se ne radi interno za jednu kompaniju, nego se radi za kompletnu državu
na kompletnoj teritoriji. Tako da to su eto bili veliki izazovi i veliki strahovi koji smo morali da kako se zove, prevaziđemo. Probali smo da podelimo onda ovo u 4 osnovna koraka kako bi se ne bi pogubili, izvinjavam se. Prvo je bilo raspisati tender i izabrati optimalno rešenje. Ponavljam, kad smo dobili ponude, imali smo izjednačene finansijske uslove, morali smo da se opredelimo za nekoga, sproveli smo niz tehničkih, inženjerskih, čisto razgovora sa programerima ove 3 kompanije, međutim, eto, nekako nam se baš ovo rešenje domaćina dopalo i bio je to svojevrstan rizik, jer znate kako kada kupujete Mercedes, pa i ako vam se pokvari, kažete pa da, kupio sam najbolje. Što znači ako radite sa jednom kompanijom tipa Atos, pa i pogrešite, kažete pa da, ali kupio sam od Atosa softver. Atos je ne srpski, nego svetski gigant. Ali ako kupite od neke male kompanije i nešto ne proradi kako treba, onda ćete imati veliki problem. Pa čekaj čovječe, ti si pored Mercedesa kupio neki automobil za koga niko nije čuo. Međutim, nas su vodili instinkti, pre svega profesionalni, informatički, inženjerski, i eto tako je, mi smo se ipak opredelili za jednu, bar do tada u Srbiji, nepoznatu kompaniju, da se domaći neće urediti, ili ne tako poznatu kompaniju. Druga faza je bila veoma teška. Znači, na terenu smo imali oko 30 različitih aplikacija za izdavanje polisa, znači koje su pisane od Clippera pa ne znam do Jave i ne znam već kojim jezicima, koje je trebalo modifikovati da direktno korespondira sa komponentom za e-potpisivanje. Možete misliti koja je to haos na terenu kada imate 30 različitih aplikacija koje morate da u roku od 90 dana, odnosno već to bilo kraće, možda 2 meseca, doradite da mogu da rade e-potpisivanje zarad izdavanja polisa. Treća faza je bila sama strana informacionog centra u okviru udruženja, znači aplikacija je morala da se doradi, znači tako da prepoznaje potpis sa terena i ispuni sve uslove. Znači imali smo i mi internog programiranja dosta veliki i četvrta faza je bila kako to sve distribuirati. Znači na 1200 eksternih prodajnih mesta, još toliko unutar kompanija, trebalo je distribuirati, instalirati, naterati komponentu za potpisivanje da radi, onda uvezati sa aplikacijom za prodaju polisa i pritom obučiti agente prodaje. Možete misliti kakvi su eksterni agenti prodaje kada treba da ih obučite i da im promenete proceduru rada, a pritom imate veoma kritičnu grupu koja ne želi da to koristi iz nekih njima opravdanih razloga. Znači jedan veoma težak posao i u kratkom roku. I evo da možemo da vidimo kako je tekla vremenska realizacija ili data sheet što bi rekli. Formalna saradnja sa SCE-om je zaključena 20. oktobra. Prva komponenta customizovana za potrebe industrije osiguranja za e-potpis je izašla već, napravljena od strane SCE-a, izašlo već 5. decembra. Da bismo u januaru mesecu, 15. januara sa testa već uspeli da izdamo prve polise auto-odgovornosti. Već 1. februara mi smo to spustili u produkciju i najnaprednije kompanije koje posluju u Srbiji su već tih prvih dana počele polako da rade proces integracije, odnosno e-potpisivanja polisa auto-odgovornosti sa prodajnih mesta. Nama je rok bio, target nam je bio 1. mart, mi smo to prvog dana pustili i jedna kompanija nije uspela 1. marta da funkcioniše. Izvršni odbor je rekao ok, napravit ćemo izuzetak, pomeramo rok na 2. mart. I bilo je pitanje, a šta ako ne prorade do sutra, pa sami su krivi što će ispasti sa tržišta. Pomerili smo rok sa 1. na 2. doslovno tog 2. marta i zahvaljujući opet dobroj menadžerskoj odluci koja je rekla ok, ko nije napravio ispada sa tržišta, njegov problem, imao je dovoljno vremena, eto čitavi 45 dana da uradi sve ovo što smo ispričali, on ispada sa tržišta i idemo dalje. Ta čvrsta ruka ili ta čvrsta odluka je naterala da praktično od 2. marta ovo apsolutno zaživi u Republici Srbije.
do 1.11. znači do 1. novembra 2 miliona polisa je potpisano, zapravo ne postoji polisa osiguranja auto-odgovornosti koja nije e-potpisana od 2. marta pa do današnjeg dana. To je do 1. novembra bilo oko 2 miliona i red veličina negde oko 160-170 miliona evra bruto prometa je urađeno, znači samo od marta meseca do sada. Ovde nisam smeo da napišem, bit ću iskren, koliko smo štedili, koliko smo para vratili iz sive zone u legalne tokove, ali reći ću da je to više od 10 miliona, manje od 20 miliona evra. Znači samo od 2. marta ove godine pa do današnjeg dana. Znači, ogromne su uštede, otprilike nas isplatilo što smo radili. Eto, i ovo cost benefit. Naravno, kad je menadžment video šta je napravljeno, sada se više ne razmišlja da li treba, nego se samo razmišlja kada treba i koji su rokovi i kada može što pre da se ovo prebaci i na sve druge vrste osiguranja. Naravno, e-potpisivanje je praktično neku ruku budućnost, jer on apsolutnu kontrolu, uspostavljate apsolutnu kontrolu agenata na terenu i naravno sledeća faza da počnu građani sami sebe da potpisuju, ali ajde za početak prvo da sredimo stvari u svom dvorištu, a onda ćemo polako da pređemo na građane i već uveliko, što kažu, razmišljamo, da ne kažem i radimo oko toga. Kako je sve to izgledalo? Znači, integracija sa 4000 sertifikata imamo na terenu. Udruženje je u ovom procesu postalo interno sertifikaciono telo za industriju osiguranja kada su u pitanju digitalni kvalifikovani sertifikati. Već sam rekao, 11 društava sa 30 različitih aplikacija. Nismo imali prekid ni jedan. Znači, niti veće poteškoće. Otprilike, najveće poteškoće su se desile što bi neko zaključao sebi, pošto kucava PIN, preko potpisivanja zaključao sebi PIN, pa je mislio da mu ne radi aplikaciju. To nam je, naravno, mi smo to prihvatili i objasnili, ali posle su naučili kako da poću kod da odključuje PIN. Znači, jednostavno, to zaista ide neverovatno glatko. Ni mi se nismo nadali da će to tako da brzo bude opet prihvaćeno i da tako dobro funkcioniše. Agenti su prestali da pružaju otpor kad su shvatili da im izlaza nema i da ne postoji alternativa ovom procesu. Naravno, menadžment je bio zadovoljan, prezadovoljan. Godišnje će, rekao sam nekoliko puta, oko 300 miliona evra premije se radi e-potpisivanjem, to je očekivano, eto sad smo već stigli na 160-180 miliona, znači nema sumnje da ćemo dostići i ovu cifru. To je negde oko 2,5 miliona polise i sistem radi naravno 24 puta 7 puta 365, znači nema stajanja. Ostvarili smo punu primjenu zahteva, ostvarili smo apsolutnu kontrolu tržišta, znači zaista ono što kažu, znamo u čoveka šta je prodao, kad je prodao, koliko je zaradio, koga gde je prodao, znači apsolutna geografska kontrola ili bilo kakvu god hoćete. I naravno samo se spremamo da krenemo u dalje pobede, da osim auto-odgovornosti primenimo i na drugim poslovima osiguranja. Ono što nam je pomoglo uvođenje sertifikata, to je izrada mobilnih aplikacija za menadžmente, koje, eto, osim što smo uspeli to sve da vratimo nazad u normalne tokove, zahvaljujući potpisivanju i time što znamo doslovno koje lice je šta i kada gde uradilo, razvili smo aplikacije, znači, koje u realnom vremenu prate prodaju po društvima. Znači, na prvom ekranu možete vidjeti kako izgleda market share, znači to naš menadžment ima na svojim mobilnim telefonima, može da pogleda po društvu, može geografski, može naravno po vremenskim okvirima, može po gradovima, evo ovde, i može bukvalno po agentu da sazna tačno koliko je prodao, koliko polisa, koliko je prihvatio, koliko je ostvario, gde, na kojoj teritoriji i sve slično. Samo da vam se još zahvalim na pažnji, da se zahvalim organizatoru što me je pozvao ovde, pa evo samo da sam ovako bio u publici pa sam mogao da budem sretan, da dobijem ovako da pričam, to mi ne daje retku šansu. Zahvaljujem se još jednom svima.